Jedan veliki pozdrav u današnjem tutorialu da vam pokažemo kako se skidaju video klipovi sa YouTube. Znači, ne znam da tu imamo video klip. Postoje stranice, kako ostavit ćemo na skupci. Jednostavno nađete u klip koji želite. YouTube. Web stranice pogledača sve se pogledače. Znači, pogledajte još i samo zapamtite šta je bilo i šta želite snimite, koje će pogledati da vam nešto pogledačke istudi koje se tamo neće da smije vratiti. Znači, lokacija pojedinu je samo sam. Da li volite desktop ili bilo gdje. Što se podešava u ljudi, kako dalje stranice koje želite da se otvara, što je u grišku i neku nepotrebne stvari, tako da je tako da ništa se nije zatimno. Zato, jednostavno vidim da su skinuto, ovo je bez kopu. Znači, bez kopu je skinuto, da vidim šta se to radi. Veliki pozdrav, jedan potek tutoriala.